Moram da ponovim da smo imali jedan težak period tu od 2013. do mog preuzimanja negde 2016. godine. Puno toga je trebalo prvo regulisati što se tiče uopšte prvo uprave, pa administracije, pa finansijskih naših potreba i tako dalje i tako dalje. I napokon smo, eto, da kažem, stekli uslove da Pirotski rukomet stvarno i zaista vratimo tamo gde mu je i mesto. A to jeste naravno znači viši rang za sad ove godine. Vidjet ćemo, naša je namera da ove godine imamo prvoligašku ekipu. Zašto to kažem? Kažem iz razloga što zbog reorganizacije uopšte u kompletnom sistemu takmičenja u Rukometnom savezu Srbije menjaju se lige, Super B liga se deli na dve lige. Iz tog razloga verovatno će biti popunjavanja određenih nižih rangova, pa mi kao treće plasirana ekipa iz druge lige može se desiti da igramo i prvu ligu isto. Tako da iz tog razloga kažem da mi mora da imamo prvoligašku ekipu. Da li ćemo se mi boriti da iz druge lige uđemo u prvu ligu ili ćemo se boriti da igramo u prvoj ligi u kojoj ćemo možda zaigrati, sve jedno je, znači mi moramo da imamo dobru ekipu. Zato smo se i na kraju odlučili da uz pristanak naših igrača, svi znači igrači koji su igrali do sada u rukometnom klubu Pirot su se zaista ozbiljili. Ja moram da kažem da to veoma mi je drago da na prvom treningu u ponedeljku smo imali 21 igrača, to je veliki fond igrača. Imamo čak dve selekcije u prvom timu, znači imamo jednu mlađu kategoriju, jedan fond mlađih igrača koji su već boga mi stasali, verovatno će u narednih par sezona ozbiljno zaigrati, na njih se ozbiljno računa. Onda imamo par pojačanja iz rukometnog kluba Bela Palanka. Upravo ste razgovarali sa našim adutom i kecom iz lokala Maksom, tako da ja zaista verujem, znači mislim da ove godine neće biti nikakvih problema da se mi eventualno plasiramo u viši rang ili ako zaigramo u prvoj ligi da to zaista mislim, da na jedan dostojanstven način predstavljamo naš klub Pirot u toj prvoj ligi.